Ok, evo dolazimo, znači samo polako. Samo polako. Jep. Ekipa, to moji uči, to predstavci, bre, to je super. Odlično. Dano. Polako. Ne bojte, evo. Ej, morat će još neko od dole. Ljudi, izvuci se, opa, daj noge na malo. Dupe, dupe gore. Ajmo, držite ga vi gore. Koliko može? Aj, ovo, držimo ga. Može, ja. Može, može, puštaj. Ne. Srećo, dodaj mu štab da ne izgubi, posle nemaš čime da ide. Aj samo malo pomeri se da me bacite. Daj mi to! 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 Da